dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Hvala svima koji svojim prilozima omogućavaju da kroz ovo vreme putujemo zajedno. Biće jedna vrlo kratka, što bi se reklo, emisija. Prosto je to zasvrbelo me. Snimam je rano ujutru jer sam planirao da idem na današnji protest koji organizuje Žunić ispred predsjedništva bukom protiv diktature. A razlog za ovo javljanje je jedna kratka izjava Ane Brnabić koju sam pronašao na Telegram kanalu Duška Kuzovića i ovom prilikom vas pozivam da ga zapratite. Piše se Duško Kuzović velikim slovima ćirilicom, da možete da pronađete kanal na Telegramu koji, evo vidite, inače ovih dana je u žiži javnosti, uhapsili su vlasnika Telegrama. Jer Zapad ne može da zaburi nos u taj Telegram, pa ovoga su uhvatili da im da šifre da mogu da pristupe. Eto, to je poenta priče. Da bi mogli da dalje prate i špioniraju narod. Dakle, kažem, pronašao sam link koji je prenet sa portala Web Tribune, jedan njihov post, gdje se Ana Brnabić obratila. I vrlo je kratka izjava, ali meni mnogo govori. Evo zbog čega. Kaže Ana: na protestima govore ljudi koji veruju u chemtrails, ljudi koji kažu da nam geološka struka ne treba, da treba zatvoriti sve rudnike, pričaju o satanizmu, bore se protiv bankarskog sistema, šire paniku i strah. Znači, to što budala može da izgovori u jednoj rečenici, ja bih sada mogao da elaboriram jedno sat vremena bez problema. Naravno, ne pada mi na pamet da krećem u takav poduhvat i da se time smaram, ali mogu samo nekoliko osnovnih stvari. Jer ova rečenica najviše govori onome koju je izgovorio. Kaže: na njima govore ljudi koji veruju u chemtrails. Znači, oni pokušavaju da ljude koji su ozbiljno zabrinuti i koji su ozbiljno informisani o čemu se radi, za razliku od ove glupače, treba da budu u srpskoj javnosti prokazani kao neka vrsta sekte zaluđenika nekakvih koji mantraju gluposti. Vi vidite da se tu ne pokušava naći bilo kakav mostić dijaloga, ukrštanja informacija. Ne, ako bi se slučajno takav i pojavio, njega odmah treba srušiti. Ljudi koji kažu da nam geološka struka ne treba, to je izmislio. Znači, iz malog prsta isisala, jer ja nigde nisam vidio informaciju neku da je neko rekao da nam ne treba geološka struka. Prvo pitanje je, i potpuno ga osnovano postavljam, da li ona uopšte zna šta je geologija? Ko su ljudi koji se bave geologijom? Ako je i čula nešto o tom pojmu, možda je to našla na Wikipediji. Pošto, znate, ona je savremena. Ona se je trudila da razvije informatičke nauke u Srbiji.
pričaju o satanizmu. Znači, to je nešto što apsolutno ne postoji, to su tako neke bajke za odrasle ili isto tako nekako budalesanje zaluđenih ljudi koji tako eto, pričaju nešto o satanizmu. Pošto je ona ateist deklarisani, što ja nemam ništa protiv, neka bude, ali je i ateizam mora proisteći iz nekakvog filozofskog koncepta koji treba da ima nekakvu glavu i rep. I gdje si ti, proučavajući religioznost, proučavajući jednu, drugu, petu, 87. religiju i religijski sadržaj, došao do zaključka da je to sve luk i voda i ti si izgradio neki svoj filozofski koncept, neki svoj pogled na svet. Ne, to kod nje nema pojma o tom. Imate jedno beslovesno biće. Potpuno beslovesno biće. Ja sam uveren da bilo koju ženu sa pijace, s one tezge da dovedemo, za predsjednika srpske vlade ili predsjednika srpske skupštine, bi taj posao 100 puta bolje obavljala posle par mjeseci, onako malo obuke, da joj se kaže šta treba ovo, treba ono, ovo su ti dužnosti, prava, obaveze, i da bi se ta žena bolje snašla. Ona je sinonim. Jedan od sinonima duhovnog pada ovog društva. Na vrhu društvene piramide Srbije su Ane Brnabići i slični likovi. Deklarisana lezbejka, nepismena, ona kad progovori, ti znaš šta je pročitala u životu, nije pročitala ništa. Ona ne zna ništa, ona govori o planini Jadar. Ona ne zna ni, ona ne poznaje ni zemlju u kojoj živi. Poznaje možda malo Beograd i tih nekoliko ulica i to je sve. Ona samo svojom pojavom pokazuje koliko je odrastanje u gradu jedno zatvaranje čovjeka, nekoga ko nije izašao iz grada, ili ako je izašao, otišao u drugi grad, koji suštinski ne zna na kojoj planeti živi. Nema pojma o tome. Ona ne zna ni da se pita. Ona ne zna pitanje da postoji. Ona ne zna da formuliše pitanje ko sam ja i zašto sam ovdje. Zašto je toliko pažnje posvećujem? Sad i nikad više, verujte. Mogu onako sam uzgleda pomenuti. Zato što sam i ja odrastao u gradu. Sam eto malo imao sticaj okolnosti, ja i lično znati želim. Da malo izađem iz tog grada. Da upoznam druge ljude. Nisam mnogo, nisam koliko bih sam ja hteo. Ali sam to vreme koje sam imao na raspolaganju maksimalno trošio upravo na to. Da pogledam, da zagledam, da prevrnem kamenčić, da vidim šta je ispod. Znači, želja me stalno vukla čitav život. Pokušam da razumem drugi ljude. Zašto neki Dalmatinac ujutru sedne na stolicu i ispred svoje kuće napravi bevandu i počne od ujutru da pije? Na onoj vrućini. Pije ceo dan i mrtav pijan.
unesu ga u kuću. Pa pokušaš, vidiš tog čovjeka, pa razmišljaš o njemu. Zašto to radi? Kako on to živi? Kako mu je to zadovoljstvo, ono, znate, oni cvrci, ono, kako ono, preko dana, i on pije još onu bevandu, sunce udarilo. Razmišljaš o tome. Ne znam, u ovom planetu hoda puno beslovesnih i potpuno beskorisnih ljudi. To je jedino što možemo na kraju ove priče konstatovati. To i nije neki veliki problem, kada nam se oni ne bi popeli na glavu i maltretirali nas odozgo svojim lupetanjima i svojim beslovesnostima, svojim primitivizmom i nekulturom. Pa da primimo k znanju i da se ravnamo prema tome. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.